U Južnom vetru ja nisam imala scene sa Nebojšom. To je osoba koju jako volim i cenim i dosta smo radili u pozorištu, a na snimanju smo se samo sretali na nekim lokacijama koje su bile iste, gde smo oboje snimali i uvek je zadovoljstvo raditi sa njim. Pa, to je devojka koja voli, koja je hrabra, koja je iz drugačijeg socijalnog miljea nego što sam ja, ali u smislu to boriti se, ići do kraja, da, ja bi to radila, borila bi se. Pa, pre svega ja sam imala casting i ja sam dobila ulogu na castingu, a onda sam pročitala ceo scenario i to je bilo pre par godina, pre 4 godine. Tako da je prosto trebalo da se stvore uslovi da bi se snimio film. A nekako me zaintrigirala priča, pošto retkost je da se snimaju filmovi koji su pre svega kod nas, da se snimaju filmovi koji su akcioni, koji imaju dobru priču, dobar scenarij, dobar obrt, a ovaj film nekako mislim da je, pored naravno i podele glumačke, to najveći kvalitet. Pa ono što je mene oduševilo, ja sam gledala film, to je da izgleda dobro, mislim i skupo i kvalitetno i stvarno kao neki dobar hollywoodski, američki film. Eto, ja sam ponosna što stvarno ta kola, na primer, sve te akcijne scene, to se stvarno dešava, nije onako sakriveno kao što prosto zbog budžeta kod nas moraju reditelji da dolaze do tih rešenja. Ovde nekako stvarno to sve deluje baš ubedljivo. Sećam se, postoji jedna scena koja je u trejleru kada prosto ulaze policajci, to su specijalne jedinice i ja sam na setu bila u stanu, tako da sam mislila da ti ljudi koji su ispred vrata su statisti. I pošto su bili maskirani kao specijalci i onda sam pitala Miloša, reditelja, da li oni znaju kako treba sada da urade to sve. Nekako sam mislila to su prosto neki statisti koji će sada upasti, neće biti dovoljno uverljivo. Međutim, to su bili pravi specijalci. On mi je rekao ne brini ništa i već u probi su se oni tako zaleteli i prosto ovaj jedan me tako zgrabio čovek i stvarno uradio taj neki potez koji je dosta onako surov i realističan. Ja sam se oduzela od straha jer nikada do sada nisam imala prilike da budem u gotovo kaskaderskim scenama. I istog trenutka ništa nisam morala da glumim. Prosto to je bilo to. To je bila ta situacija hapšenja onako kako možete u životu. Nisam do sada imala prilike, ali to je to. To je taj strah. Baš su bili onako opasni. I onda sam u jednom trenutku se ja nešto opirala, pa je onda jedan rekao nemoj to da radiš, zato što mogu stvarno da te povredim. U smislu, to se ne radi, ne opiru se tako pred njima. I eto, tako, bilo mi je, mislim, dosta zabavno bilo, ne zvuči tako strašno kao što... Nije tako bilo strašno kao što zvuči kad prepričavam. Pa mislim da publika očekuje dobar akcioni film. I onako nešto što je kvalitetno, što je opet s druge strane zabavno. Dosta ima duhovitih scena u filmu. I mislim onako pravi bioskopski film. I nadam se da će biti. Nekako čim sam odgledala film, znala sam, ok, ja bi volela da, izvala bi društvo da idem u bioskop da gledam ovaj film.